Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam godišnje favorite. Znam da kasnim, ali nekako nisam imala dovoljno vremena. Kao što vidite, šišala sam se i trenutno mi se ova frizura baš dopada. Ima malo onako svetlije krajeve dok mi je koren tamniji, tako da mi je ovo super. I izdvojila sam 15 favorita. I prošle godine sam isto to uradila i nekako to su i dalje isti moji favoriti, međutim imam neke nove proizvode, ali ukoliko bih recimo morala da imam samo one prošlogodišnje, meni to ništa ne bih smetalo jer su super. I pošto tačno ne znam koji mi je proizvod gde, ja ću da pređem na palete, imam ih 4. Prvo ću da ispričam o Hudinim paletama. Dakle, definitivno su to dva moja omiljene palete za šminkanje ove godine. Prva je Huda Beauty Rose Gold paleta. Ona nakon mog godišnjeg korištenja izgleda ovako. Kao što vidite, baš sam dosta trošila boje i jako sam se radovala njoj. Nju sam dobila marta i bukvalno sam je cijele godine koristila. Najviše sam koristila recimo ovu She, ovu rozikastu, ljubičastu i ove. Dok recimo ove glitere nisam toliko, zato što recimo ove mat su meni savršene i savršeno su pigmentovane. Njih sam u suštini najviše koristila leti, tako da je ovo moja paleta koju sam koristila najviše tokom leta. A onda je kasnije stigla Huda Beauty Desert Dusk, ona izgleda ovako i pokazivala sam vam u nekom prošlom videu. Mislim da svi znate kako ona izgleda ovako. Mislim da je ova paleta mnogo kvalitetnija od ove prethodne, ali opet ono sam dosta koristila i razmišljala sam da li da stavim samo jednu. Međutim, definitivno ne mogu da napravim razliku jer su obe super, tako da obe sam koristila. Ovdje sam bukvalno sve boje koristila, kao što se i da primetiti, tako da mislim da je ova paleta zaista isplativa. Sad, da li bih ja morala da kažem da ovu paletu svi morate da imate? Mislim da ne mora, zato što mislim da nije baš najbolja paleta na svijetu, međutim ja sam morala ove palete da imam. I jednostavno nisam se razočarala, zaista sam ih lepo koristila i bile su mi super. Za konturisanje koristila sam ovu Kat Von D paletu, ona izgleda ovako i kao što znate Kat Von D je došla u Srbiju. Ja sam ovu kupila dok još uvijek nije bilo u Srbiji, ali jednostavno nisam zažalila zato što otprilike je tu neka ista cena. Kao što vidite, najviše sam koristila ove dve za konturisanje, njih sam mešala, i ove dve svetlije za prosvetljivanje lica. Meni se jako dopada, nije toliko pigmentovana, tako da je idealan za početnike. Jeste da je skupa za početnike, ali opet nemate greške sa njom jer se savršeno blenda, tako da meni je ona super, zaista dovoljno pigmentovana i to je to što imam da kažem o njoj, dakle super je. Zatim, znači za highlightovanje lica, tačnije highlightere koje sam koristila ove godine, u pitanju je Anastasia Beverly Hills Glow Kit, u pitanju je Sun Dipped, ona izgleda ovako. I sad ću da vam pokažem, ovu imam paletu od juna i bukvalno sam ove 2-3 nijanse, evo nadam se da vidite koliko sam ih ja koristila, zaista se puno troši, to nisam očekivala toliko, ali to je zato što su dosta puteraste, što ja kažem, i ovu sam recimo summer nijansu najviše koristila, ona izgleda ovako, ne znam koliko vidite. Ovo nisu highlighteri koji svi očekuju da su sad nešto previše pigmentovani highlighteri, ali jednostavno evo kako oni izgledaju na meni, ja sam zaista zadovoljna. Ja nisam neko ko voli baš dosta štrasa da ima, već volim onako da bude i umereno, a i opet ukoliko mi negdje treba da izađem malo jači, tako da ja ukoliko želim da mi bude malo jači, ja naprskam recimo Fix Plus ili tako nešto. Tako da meni pojača to dodatnu pigmentaciju i meni je onako super odgovaralo, tako da koristit ću i 2018. godini. Zatim jedna od dve stvari za koju znači nikad ne bih rekla da će ovoliko da mi se dopadne, ali ovo je najbolji bronzer koji sam ja ikada probala. U pitanju je Hoola Benefit
bronzer. On izgleda ovako. Ja znam da je ovaj bronzer malo na jači ceni, ali verujte mi da vredi. Inače, ovo je ono mini pakovanje. Mislim da je negde cena oko 2000 ili tako nešto, ali on je bukvalno nepotrošiv. Čak dobijete i onu četkicu koja je super za konturisanje. Ovo je najbolji mogući bronzer, znači ikada. Ovaj bronzer možete da koristite čak i za konturisanje. Nimalo ne blatnjavi, toliko se lako stapa sa kožom da to nije normalno i najviše što sam koristila dakle sa ovim bronzerom je ova četkica koja je isto fantastična, a u pitanju je Real Techniques četkica Blush Brush. Ovo je jedina četkica koja se nalazi u mojim favoritima. Razlog je to zato što super sve blenda i bukvalno sve radim sa njom jer obično operem svaki put nakon recimo nekog nanošenja četkicu, pa recimo sa njom prvo setujem celo lice, pa onda nanesem bronzer, pa nakon toga rumenilo, tako da je ona meni multifunkcionalna i super je i bukvalno imam godinu dana, a ona se nimalo nije promenila i toliko je onako meka, super blenda i meni se jako, jako dopada, tako da ako želite da probate neku Real Techniques četkicu, obavezno probajte ovu, non stop je na sniženju, negdje je oko 900 do 1200 dinara, ali zaista vredi, pošto kažem da ima više funkcija. Inače, za kosu nemam bukvalno nijedan favorit, mislim imam neke određene proizvode, ali nažalost moja kosa nikad nije bila onako slabija i mislim da trebam ove godine malo više da se posvetim svojoj kosi, da mi onako ojača, a do tada vam pričam o nezi lica. U pitanju je od Body Shopa Tea Tree, on izgleda ovako, znači ovako je zelenkast i jakog, ali jakog je mirisa, bukvalno miriše na borovu šumu, ali bukvalno tako. I ovo je potrebno bukvalno kapčica ovoga da bukvalno celo lice utrljate i lice vam je toliko posle čisto da to nije normalno. Toliko je meko i kao da ste bukvalno išli na neki higijenski tretman i bukvalno kada pipnete ovako kožu, ona je zaista meka. Inače, ja ovo ne koristim svaki dan zato što nema potrebe, inače se ne šminkam svaki dan, najviše jedino u stvari se šminkam kada snimam videe. Ovo je nešto što bukvalno moje lice preporodi zato što ja ne idem toliko koliko bi trebalo često na higijenske tretmane, ali rekla sam i ove godine ću tome da se posvetim zato što mi je to definitivno potrebno, ali do tad imam ovo, inače ovo možete da skidate i šminku sa njim, međutim meni je on malo jači. Nekako mi je više preporučljiviji za masnu kožu, ali opet suvoj koži nimalo ne smeta zato što ni sušuje je, tako da meni je on super, imam ga negdje do pola i bukvalno njega koristim od prošlog januara. Od tada se ja i on ne rastajemo, inače ukoliko ste gledali moje prošle favorite, ako ne ostavit ću vam link ispod, koristim njihove kreme za lice koji su meni super i ulje, tako da ja se bukvalno kunem u Body Shop i ukoliko nešto želite da probate od Body Shopa, to je ili ovo ili ono ulje sa vitaminom E jer je zaista fantastično. Spomenem i dva pudera. Kao što znate, moj omiljeni puder je Bourjois, to sam pričala u prethodnim godišnjim favoritima, ali ove godine sam željela da probam neke malo drugačije i probala sam zaista dosta pudera. Neki pudere koji su me onako oduševili probala sam možda krajem godine. Nije to dovoljan razlog da ja njih stavim u svoje godišnje favorite, pa sam rešila da vam stavim neke koje sam zaista na godišnjem nivou dosta koristila, pored mog Healthy Mix pudera, a u pitanju je prvi puder za suvu i za normalnu kožu, u pitanju je L'Oreal True Match puder, on izgleda ovako i on je savršen, bukvalno toliko je kremast, toliko je onako na dodir, ne znam, lako se razmazuje, bukvalno možete i prstima, međutim meni je on savršen kada se blenda beauty blenderom, on je idealan za suvu i normalnu kožu kao što sam rekla i ja ne znam zašto ga nisam probala, on jeste onako na malo skupljoj strani kao i svaki L'Oreal puder, međutim kada je na akciji negdje oko 1000 i zaista se malo troši, bukvalno jedna pumpica je dovoljna da pregrejete cijelo lice, inače sa ovim puderom možete da imate neku slabu ka srednjoj prekrenu
pokrivnoj moći. Takva pokrivna moć je meni idealna bukvalno i za dan i negdje kada izlazim, tako da je on meni super. A drugi puder koji je isto za L'Oreala, u pitanju je Invisible, ne znam šta mi je, 24 časa mat u stvari puder, on izgleda ovako i kao što vidite bukvalno sam ga skroz istrošila. Ovo je puder koji ima toliko dobru pokrivnu moć i ovo je puder koji se nenormalno dobro slika. Ovo je inače puder koji na masnoj koži stoji bukvalno idealno, neće da se pomeri i nećete da se umastite od njega, a ukoliko imate suvu ili normalnu kožu kao ja, neće da vam onako stvori onako suvi efekat na koži, tako da je on meni super i jednostavno ukoliko želim neku recimo jaču pokrivnu moć, najčešće sam mešala ova dva pudera, tako da ukoliko želite imate u stvari kombinovanu masnu kožu, vi probajte ovaj puder, a ukoliko imate suvu i normalno, vi probajte onda ovaj. Zatim imam korektor koji sam koristila tokom cijele godine. Ja znam da dosta njih nisu oduševljeni ovim korektorom zato što očekuju ne znam nija koju pokrivnu moć. Mi je potreban korektor koji se nimalo ne uvlači u ove sitne linijice i koji nije suv, tako da ovaj korektor mi je bio idealan. Inače iskoristila sam samo dva korektora. Inače još nešto da kažem pre nego što vam ga pokažem. On je stigao u Srbiju, tako da mislim da vam je jasno. U pitanju je Maybelline Instant Anti-Age Effect, on izgleda ovako. Dakle, kao što sam rekla, istrošila sam bukvalno samo dve tubice za cijelu godinu, tako da sve vam je jasno koliko je kvalitetan i koliko ga u suštini ima. Mislim da je negdje oko 10 ml ili tako nešto. Jako dobar korektor, dakle ne prekriva sve kao što sam rekla, ali je idealan za preko dana i ovo je neki korektor koji bukvalno ukoliko nemate puder, samo nanesete tu i lepo utopkate, neće uopšte da se vidi onako da ste stavljali bilo šta preko lica, tako da je on super za to. Zatim nešto što sam mešala tokom celog leta i cijele jeseni, puder sa tim, ukoliko sam željela recimo neki onako bronzan make-up, ukoliko sam recimo željela onako malo svetlucave konture. Koristila sam Blooms Glow Tan, on izgleda ovako. Ovo je, ne znam da li ima nijansa, 201 Honey Glow. Ovo je nešto što je toliko jeftino, a toliko dobro. Trenutno ga imam na svom licu, nadam se da vidite kako moje lice izgleda sa njim. Toliko lepo svetlucate sa njim, prelepo izgleda na koži, blistavo i ja sam ga zaista često koristila ukoliko sam željela recimo da imam onako bronzani tan, tako da meni on bio super. Zatim, sljedeća stvar od Maybellina, The Colossal Big Shot, ovo maskara je najbolja maskara na cijelom svijetu. Opet sam se bila vratila na onu rozikastu, međutim opet sam morala da se vratim na ovu, zato što je definitivno najbolja maskara na cijelom svijetu. Od svih Maybelline maskara koje su skoro bile na sniženju, ovo je bila čak najjeftinije koliko mi se čini, ali ovo je definitivno najbolja stvar pored onog hulinog bronzera, jer je zaista fantastično. Evo kako izgledaju moje trepavice, nemam veštačke trepavice, imam samo nju i ovo je zaista najbolja maskara, bukvalno se kunem u nju, stoje mi bukvalno trepavice 10 sati, ne pomeraju mi se trepavice, onako ne kruni mi se i daje super efekat na trepavicama. Zatim sljedeća stvar u pitanju je Ingletov eyeliner, on izgleda ovako. Sićušan je pa se onako dosta slabije vidi, koji trenutno imam na svojim očima i ovo je jedini eyeliner koji neće da se skine bukvalno 12 sati ukoliko ga recimo stavite, neće nimalo da se pomeri i ukoliko recimo plačete, imate neku proslavu i ukoliko stavite eyeliner, verujte mi, nema pomeranja sa njim. Jako sam zadovoljna, mislim da njegova cena negdje ista kao i kod L'Orealovog ovog eyelinera, tako da zaista je super. Evo koliko vidite koliko je meni ostalo, međutim za njega je potrebno da imate onaj Duraline, ali opet ukoliko se recimo bavite profesionalnim šminkanjem, ovo je nešto što je obavezno u vašem šminkanju, tako da preporučujem da probate ovaj eyeliner.
To je sljedeća stvar koju sam skoro probala, ali morala sam da stavim u svoje godišnje favorite jer mi je bukvalno oborila sa nogu. Jedini transparentni puder koji se ne vidi na kameri kada se slikate sa blicem, tako da je on meni fantastičan, lepo mi setuje, a u pitanju je Too Faced, ovaj Born This Way puder u prahu. Trenutno ga imam, nije toliko baš beo, ali opet lepo bejkujete sa njim, tako da je on meni bio super. Zatim sljedeće dve stvari, u pitanju je kombinacija Lums Cosmetics Wet n Lips Gloss, u pitanju je nijansa 8 Salty Caramel, on izgleda ovako, i NYX Lingerie u nijansi 3. Ovo inače nijansa NYX je mat i onako bukvalno iscrtam usne sa njim, a onda preko stavim ovaj Lumsov i to trenutno izgleda ovako i to je nešto što sam najčešće nosila tokom cijele godine, tako da je meni ovo super. Nekako možete i za svaki dan, a možete za recimo neke svečanije prilike, tako da nema greške sa ovom kombinacijom. To je to, ljudi, što se tiče ovog videa. Nadam se da ste prošle godine uživali sa mnom. Znam da nisam dovoljno snimala, ali to je zbog mojih obaveza i neke stvari jednostavno moram da završim pre snimanja videa i nekako manje sam snimala, ali obećavam da ću više da snimam. Baš mi je bilo lepo da se družim sa vama. Ukoliko imate recimo neku želju da vam snimam nešto, vi meni ostavite ovde ispod. I da, nisam se setila, a to je da vam čestitam novogodišnje i božićne praznike, puno zdravlja i sreće i da vam se bukvalno sve želje ispune, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!